Namenska industrija Srpske zvaničila je saradnju sa ruskom državnom korporacijom Rosteh. Bijeljinska kompanija Oral uskoro bi mogla da radi na remontu i održavanju motora za ruske avione MiG-29 koji proizvodi ruska kompanija ODK. Razgovori o tome pokrenuti su na nedavno održanom Međunarodnom vazduhoplovnom samitu MAX 2019 u Moskvi, na kom su učestvovala preduzeća namenske industrije iz Republike Srpske i predstavnika vlade Srpske. Se tome okrenuo kao prioritetnom proizvodu jer Srbija na bazi sporazuma dveju vlada očekuje da ORAO ima primarnu poziciju održavanja vazduhoplova Srbije u narednom periodu. ORAO ima i više od 400 radnika. Kompanija ima specifičnu delatnost i teško će opstati na tržištu u regionu ako se ne bavi perspektivnim projektima. ORAO trenutno radi po licencama proizvođača kao što je Rolls-Royce, ali je njihovo primarno opredeljenje da se bave remontom i održavanjem vazduhoplova. Rusko tržište je otvoreno i blagonaklono gledaju na svaki kontakt s ljudima iz Srpske i Srbije. Pregovori sa Rostehom su trajali od februara, a ta korporacija je do sada imala samo dva međunarodna sporazuma, a sada i ovaj s vladom Republike Srpske. Memorandum obuhvata saradnju u novim tehnologijama i inovacijama. To govori o njihovoj odlučnosti da ulažu u Republiku Srpsku u civilnoj i namenskoj industriji. Interesovanje ruskih partnera je veliko i planiraju dolazak u Republiku Srpsku, a delegaciju bi činili predstavnici Rosteh koji bi skenirali privredne potencijale. Poseta se očekuje polovinom oktobra ove godine.